U kulturnom centru u Vladičinom Hanu tokom cele godine nižu se dešavanja, počev od redovnih manifestacija do aktuelnih sadržaja u raznim oblastima, bibliotekarstvu, turizmu, umetnosti. Ovih dana je posebna pažnja posvećena dečijem amaterskom pozorištu i premijeri predstave Štrumfovi. Moram reći da jesam zadovoljna radom Centra kulture i dešavanjima u okviru Centra kulture u svim sektorima, jer se mi sastojimo iz više sektora, sektor za turizam, sektor za kulturu, gde u okviru sektora za kulturu funkcioniše dečje amatersko pozorište Crvenkapa i biblioteka i bioskop. Bioskop nam funkcioniše rentabilno, uglavnom imamo zanimljive filmove na repertoaru, nešto što je najpopularnije. Trenutno, nedavno smo imali i premijeru filma Mali Budo zajedno sa glumcima, što smo bili vrlo počastovani. Imamo novu opremu, radimo na Blu-ray opremi. Uskoro ćemo imati i gostovanje filma Mlada Bosna. Imamo najbolji bioskop trenutno u okolini i vrlo smo zadovoljni. Imamo često posetioce iz susednih opština, Surdulica, Predejane, Vranje i tako dalje. Što se tiče pozorišta, trenutno smo radili na projektu realizacije predstave Štrumfovi. Radili smo u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta u okviru programa Mladi su zakon i imali smo podršku Ministarstva, znači omladine i sporta i premijeru predstave Štrumfovi. Vrlo sam zadovoljna i nadam se još boljem i uspešnijem radu u narednoj 2015. godini. Veliki broj dece imamo i postojem dve grupe i nadam se da ćemo od sredine novembra krenuti sa trećom grupom, jer vlada veoma velika zainteresovanost dece za bavljenje glumom. Potom nam funkcionišu i škole jezika, engleskog i nemačkog. Imamo školu slikanja i veliki broj deci u ovoj školici i takođe tri grupe sa oko od po 20 učenika i školu baleta sa balerinom Elenom Pilipenko na čelu. Što se tiče ostalih sektora, biblioteke. Nedavno su koleginice bile na sajmu knjiga u Beogradu. Uglavnom smo se skoncentrisale na beletristiku ove godine. Budžet nam nešto nije bio na nekom zadovoljavajućem nivou, ali snalazimo se u svakom pogledu sa onoliko sredstava koliko imamo i uvek mogu se pohvaliti i zvučem ono najbolje u tome. Vrlo sam srećna kada je biblioteka u pitanju, da smo konkurisali za projekat kada su u pitanju invalidna lica, odnosno osobe sa invaliditetom za javne radove, prošli na tom konkursu i trenutno smo uposlili četiri osobe sa invaliditetom. U vremenskom periodu od 6 meseci krenuli su sa radom 10. novembra i završavaju otprilike 9. maja naredne godine. Da, to je jako interesantno, do sada tako projekat nije realizovan, posebno u vašoj ustanovi. Da, to je nešto što me posebno čini srećnom. Srećna sam jer opet ti ljudi se nekako uvek nađu na marginama naše društvene zajednice i sad smo eto stavili to negde u centru da pobudimo interesovanje kod ostalih institucija da krenu u našim putem i da počnu što više da se bave takvim osobama. Pomenuli ste malo čas da će nakon sajma, znači, biti bogatiji taj knjižni fond, kada bi mogli čitaoci da očekuju? Neki su knjige već pristigle, neki će već stići. Pa neki izdavači su bili nešto ažurni i knjige su stigle, a ostale knjige bi trebalo da stignu do kraja novembra. Međutim, naš veliki problem kada je biblioteka u pitanju je naš prostor za biblioteku. Nažalost, prostor nam je vrlo skučen, radimo na projektu izgradnje, odnosno na postojećem prostoru Centra kulture da se uradi neko proširenje kako bi došlo do preseljenja biblioteke i da bi se stvorili što bolji uslovi kako za rad, tako i za korišćenje i da se otvori čitaonica za
internet čitaonica, znači to nam je neki prioritet i da imamo nešto veći broj stručne literature. Je li to izvesno ili... Pa to nam je u planu za 2015. godinu. Da li će se naši planovi realizovati, zavisi podjednako od sve nas, znači najprve od lokalne samouprave, mene kao rukovodioca ove institucije i uopšte ako nam prođe projekat koji smo zamislili, možda ćemo i te svoje planove, nadam se, i realizovati u narednoj 2015. i 2016. godini da konačno doživimo i to preseljenje biblioteku, jedan prostor kakva biblioteka i zaslužuje. Da, a malo ste pomenuli pozorište, Dečje pozorište Crvenka pa je zaista poznato po tome što ima i veliki broj članova i zaista zanimljive predstave, osim Štrumfova imaju, verovatno pripremaju još nešto. Pa amatersko pozorište Crvenka pa funkcioniše negde oko 10 godina. Trenutno znači je aktualna premijera predstave Štrumfovi, potom ide Snežana i sedam patuljaka i uskoro počinjemo sa pripremom predstave Veliki školski čas. U decembru mesecu takođe imat ćemo novogodišnje predstave, tako da nam je program za decembar tekuće godine popunjen što se tiče pozorišta, a premijere ovih predstava koje počinjemo u decembru očekujemo negde početkom godine, odnosno možda u martu. Pomenuli ste samo neke od planova za iduću godinu. Šta je ono što vas još očekuje? Pa u ovu novu godinu bih htela najpre da se skoncentrišem na taj veliki problem, to je biblioteka, kao da se ne ponavljam, znači predstave i da se fokusiramo nešto na razvoj turizma u našoj opštini, jer je pod okriljem naše institucije i sektor za turizam, pa se nadam da ćemo tu uraditi neki projekat i dovesti jedan broj turista u posetu našem gradu i okolini, jer prosto imamo šta da pokažemo turistima. A šta je ono što trenutno na tom polju radite? Trenutno koleginica koja je zadužena za turizam, nek to bude mala tajna, ona radi na tom projektu, pa ćemo videti, vreme će pokazati svoje koliko ćemo uspeti u toj svojoj zamisli. Što se tiče svih tekućih dešavanja u ovoj godini, znači realizovani su počevši od Srpske nove godine, bitnih datuma, vidovdanskih dana i overloada. Potom imamo obeležavanje svih značajnih datuma vezanih za našu opštinu i po prvi put ove godine imali smo obeležavanje stogodišnjice Prvog svetskog rata, gde smo imali i otvaranje izložbe heroine u Prvom svetskom ratu. Izložba je bila veoma posećena, posetioci su bili zadovoljni, posebno što smo se fokusirali na neku temu gde su uvek žene, pogotovo u tom periodu, bile u senci dešavanja i malo poznate, tako da smo hteli da pokažemo da su opet žene bile tu kada je bilo teško. I ove godine veoma sam ponosna na doček sportista, predstavnika Trke Mira, Međunarodne Trke Mira. Moram se pohvaliti da su nam gosti bili veoma zadovoljni i ponosni na to koliko je jedan mali grad bio srdačan, pružio jedan veoma topao doček i dočekali smo ih sa 100 zastava svih zemalja sveta i bili su oduševljeni rečenicom: ovakav doček smo imali samo u Briselu i ovom malom gradu na obalama Južne Morave. Pred kraj godine posetioci će moći da se podsete svega onoga što se dešavalo u 2014. godini, jer je u planu izložba fotografija najznačajnijih događaja koja bi trebalo da postane tradicionalna.